Pozdrav ljudi, evo nas u Matija Gameplay, što mi je ovoliko laga. Danas ćemo igrati mini igre. Kao što vidite koristim teksturu Hoaklio. Da igram Tour Wars. Ne znam, imamo da gravimo neki cool. Ovako se gradi bre. Po dva, da mi ne možeš probiju bre. Ja gradim 3, nube. Ovako. A laga mi bi, brate, ne znam što. Evo ti. Ovako. Dakle, ubi lik Gira, haker me vrate, pa kroz ignu. Aha, velika. Bravo, liče. Kak je ga skinuo, ako... Opa, ojsa. Će nas otrsovi bre. Znaju da igraju. Brate, ovi su jaki. Ne znam se da radim. Skinut. Don't start. Možda sam sad bez veze izgradio. Čekaj. 1, 2, 4, 5. Tam. Nisam tepao. Gurgo, neće ga pogodi! Evo ti! Skinut! Ja sam skinut! Če izgubimo! Zbog mene idiota je. I kako me sad pogodio? Evo ti. I jebem ti sunce meni. Lik je skinut. Bam! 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 Kako sam... Kako me pogodio lik? Ova fakcija će traje dugo. Ako traje kratko, snimat ću 2 partije. I kako je sad skinuo? Evo, pobedili su jebengi. Ajde da igrat ćemo još jednu. Sad ću ja s ovim kitom. S tim ću... Dobro jutro Nikola. Ajde požuri ve gledalci, nećete čekaju, evo ti životi, evo.
ste bre ljudi? Evo nas ponovno još jednu seriju. Još koliko te sad čeka majke? Još koliko? A im koliko snimam? 5 minuta. Što? Hajde sad. Kokilan, Pam, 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 pam. Idem ti sunce. Hvala ti, Mindplexu, što me daruješ da ovako dobro igram. Hvala ti, Mindplexu, što me daruješ da sam ovoliki noob, da ne mogu da ubijem ladno lika. A viš, kod crveni se ne koči, samo kod ovi. Koji se zove? Plavi bre, plavuške. To su kuške. Jo. Sad me poubijali. Ne mogu ti izgovorim reč, brate. Samo smo tršali ja i onaj lik i mrtav. Što vam je... Šta? Koja budala? Pobjeda! GG ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidao klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Ćao!